Premijer Aleksandar Vučić uveren je da Srbija može ubrzano da otvara poglavlja na evropskom putu, ali da će morati i mnogo više da radi i sebe menja u značajnijoj meri. On je dodao da ne postoje savršene zemlje, da će biti grešaka na evropskom putu, ali da je siguran da će u relativno kratkom vremenu Srbija moći da pripada društvu kojem želi da pripada. Siguran sam da ćemo na tom putu imati podršku Nemačke i Bundestaga, rekao je Vučić i dodao da Srbija veoma ceni Nemačku razvojnu pomoć uz koje se realizuju važni projekti. Zahvalni smo nemačkim investitorima koji dolaze u našu zemlju. Neki od najpoznatijih nemačkih fabrika, zabranio mi je Jörg Heskens da to govorim na konferenciji za novinare, zainteresovani su za još značajnije proširenje svojih kapaciteta. To je za nas uvek najbolji signal, jer tamo gde Nemci žele da dođu, to onda imate šansu da napravite relativno uspešnu ekonomiju. Premijer kaže da je goste iz Nemačke upoznao sa svim izazovima sa kojima se Srbija suočava. Fiskalni deficit je bitno smanjen, na listi Svetske banke po pitanju poslovnog ambijenta smo sa 91. došli na 50. mesto, opšti ekonomski pokazatelji su pozitivni i očekujem da ćemo u narednih nekoliko godina imati ekonomski rast, kaže Vučić. On veruje da možemo ubrzano da otvaramo poglavlja za pregovore sa Evropskom unijom, ali neće nikoga da moli za to. Mi nećemo da molimo za datume za otvaranje poglavlja nikoga. Vas izuzetno poštujemo i beskrajno smo vam zahvalni na svemu. Ne molimo ni naše komšije Hrvate sa kojima želimo da imamo dobre odnose. Nikoga nećemo da molimo, ali smatramo da bi bilo dobro za našu zemlju da ta poglavlja koja su od izuzetnog značaja za našu zemlju budu otvorena što je moguće pre. Ginter Krihbaum kaže da veoma ceni to što je srpski premijer Aleksandar Vučić spreman da sprovede reforme koje nisu jednostavne, što ne ide lakšim putem, ne odlaže reforme u nedogled, već želi da mlađoj generaciji ponudi evropsku perspektivu. On ističe da je optimista da će uskoro biti otvorena poglavlja 23 i 24, a osvrnuo se na pretnju blokadom otvaranja poglavlja, ne pomenuvši direktno Hrvatsku. S obzirom da postoje zemlje koji misle da mogu na taj način ostvariti neke svoje bilateralne želje, mogu reći da proces integracije nije pravo sredstvo. Bilateralni sporovi moraju se rešiti bilateralnim putem, zato postoji opet i međunarodni sudovi. Bilateralnim sporovima nije mesto na nivou Evropske unije, na evropskom nivou. Krihbaum je primetio da u Srbiji ekonomska situacija nije jednostavna, da je domaća javnost u Srbiji nestrpljiva i da bi želela preokret preko noći. Odluke nisu popularne jer znači da bi ljudi možda mogli da izgube posao, ali to treba uraditi da se ne bi izgubila budućnost, objasnio je Krihbaum.